šta nam događaj i ove pretnje koje su upućene vama? Pa ja sam jedini odbornik ispred Nove Srbije i samostalni sam odbornik u ovoj skupštini. Pošto znate kakva je situacija, pokušava se da se smeni vlast, to je već duže vreme, sinoć su neki momci kojih ja prvi put vidim u životu sa niškim oznakama dolazili kod mene kući oko 22 časa, ja nisam bio trenutno kući. Pitali su moju suprugu gde sam, tražili su da izađem iz kuće, ja nisam bio tu i ona je rekla da nisam i oni su njoj rekli da je meni bolje da se ne pojavim na današnjoj sednici, da je to bolje i za mene i za moju porodicu. Tu su bili sa suprugom, naravno, tu bila još jedna komšika, još jedan komšija koji su sve to čuli. Ti momci su otišli tog trenutka, bili su se parkirali tu u blizini, čekali su da se ja vratim. Naravno, koji su motivi, gledaj samo nju, koji su motivi da ti ovakve na neki način prete, pošto ti si sa liste, ti si odbornik Nove Srbije, bio si na listi SNS-a, podržavaš trenutno aktualnu većinu skupštine. Koji su motivi? Pa motivi su sigurno da se ne napravi kvorum danas, da se ne održi ova sednica. Sigurno su to takvi bili motivi, tako da ne znam koji bi drugi motivi bili, kad ljude ne poznajem, motiv je jedan.